Ko kaže da pecanje mora da bude samo sedenje i čekanje? Kada u priču uđe kajak, pravila se potpuno menjaju. Voda postaje igralište, a potraga za ribom prava avantura. Upravo takav način života vodi naš današnji sagovornik, osnivač kajak fishinga u Srbiji, koji svaki izlazak na vodu pretvara u novu avanturu. Kajak fishing ili ribolov iz kajaka je, moglo bi se svrstati u jedan kratak i konkretan opis, a to je vrhunsko uživanje u ribolovu. Bilo koja disciplina da je u pitanju, da li pecali plovkom, da li pecali feeder metodom, koja je onako najspecifičnija, da li pecali varličarskom metodom, jednom rečju vrhunsko uživanje iz jednog plovila koje vam daje mogućnost da priđete na neke destinacije gde čamci ne mogu čak ni da sanjaju. Pored znanja i iskustva, upravo su priče sa terena ono što ovaj sport čini posebnim. Jedna od njih ostala mu je posebno u sećanju. Što se tiče nekog mog ličnog uspeha kroz ovu disciplinu, pa ja bih izdvojio ribolov u Kladovu na Dunavu. To je jedan izuzetno zanimljiv teren, pa i mogu reći u adrenalinskom smislu pun izazova. Sad ću reći o čemu se radi. Budući da smo u neposrednoj blizini brane Đerdap 1, a pecali smo noću, oscilacije Dunava, u roku od minut vodostaj se digne za metar, metar i po, čak i 2. U zavisnosti od toga koliko je veliki propust na kapijama brane. Tako da imali smo situaciju da moramo podhitno da se odvezujemo, da nas prosto Dunav ne bi uvukao i potopio. I onda u tom smislu bude onako malo spoj adrenalina i zadovoljstva. Taj teren je izuzetno onako zabavan, ali obilo je ozbiljnim ribljim fondom. Iako kod nas tek dobije na popularnosti, ovaj način ribolova u svetu postoji decenijama i okuplja sve više ljubitelja prirode. Sama ideja je stara preko 10 godina, u vreme kada je na ovim prostorima bio kajak fishing nezamisliv, kada nije bilo ni distributera, niti najmanje naznake da će da se jednom sve ovo dogodi. Međutim, evo, mi smo prošle godine simboličnom organizacijom jednog ribolovačkog takmičenja proglasili ovu disciplinu postojećom. Ona živi već godinu dana i ja se nadam da neće imati prekid u svom kontinuitetu na radost svih ribolovaca, ali i na radost onih budućih koji tek trebaju da, imali smo ribu, koji tek treba da otkriju ovu disciplinu. Kajaci za ribolov su neka vrsta sublimacije sportskih kajaka i čamaca za ribolov. Konstruktori su napravili kompromis između ta dva plovila i napravili su ovo savršenstvo koje danas zovemo kajak fishing sit-on top kajak. To su kajaci koji su otvoreni, gde su vam slobodne noge i koji imaju jednu određenu širinu koja čini stabilnost. Za prvi izlazak nije potrebna skupa oprema, ali jedno pravilo se ne preskače. Bezbednost je uvek na prvom mestu. Za izlazak na kajak, prvo i osnovno što im je važno je bezbednostni prstuk. To vam čuva glavu. Druga stvar, dozvola za rekreativni ribolov. Bilo gde da lovite. Bez dozvole ne možete izaći da vršite ribolov. Znači, nema šanse. To je kao da vozite auto bez dozvole. Znači, ne postoji mogućnost. Sve što ide uz kajak, znači neophodno nam je da imamo dobar izbor varalica, da imamo adekvatne štapove za tu vrstu ribolova koju smo planirali tog dana, da imamo prateću opremu, da imamo sonar, da imamo veslo, da imamo sve ono što je neophodno za izlazak na kajak. Markova ljubav prema ribolovu počela je sa samo 5 godina. Godine iskustva, brojni izlasci na vodu i nezaboravni ulovi doveli su ga do toga da kajak fishing danas za njega predstavlja mnogo više od hobija. To je za njega način života.